Rade, čestitam, ovo mi se dopalo, ko je najbolji radnički Pirot, pa kad se pogleda tabela, tako jeste, danas 5:0, ubedljivo protiv Timočina, ja bih rekao, pa ajde, ne sa pola snage, ali lagano. Pa vidite ste i sami, dosta disciplinovana ekipa iz Knjaževca, međutim presudila je fizička sprema, jednostavno nismo dozvolili gostima da igraju i ja sam očekivao pobedu, možda malo teže, ali opet mislim da smo prikazali jednu solidnu igru, dobru igru, postigli 5 pogotka, tako da preuzimamo opet prvo mesto, pošto smo imali utakmicu manje. Mnogo je bitnije da u nedelju dočekamo Jedinstvo iz Paraćina, to je možda i derbi polusezone i da njih jednostavno pobedimo tu i da njima pobegnemo 6 bodova i pretpostavljam da će do kraja prvenstva sa ekipom iz Mrštana biti borba do zadnjeg kola oko tog prvog mesta, ali opet kažem, zadovoljan sam, imamo još 3 utakmice do kraja, 2 smo domaćini, tako da očekujem da do kraja ove polusezone ostanemo na tom prvom mestu. Jesenji prvac. Tako je.